sam diplomirao, magistrirao i doktorirao na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Po prvi put izlažem ovde u Pirotu. Ovo je po redu 20. samostalna izložba, da kažem, mali neki jubilej. I što povezuje jeste u odnosu na pređašnji moj rad, sasvim novi jedan, mislim, mediju, odnosno na ono što sam ranije radio, i motiva, to su ovde, da kažem, ženske figure koje su predstavljene na platnima i crtež. Zbog čega ovako simboličan naziv čulnost i senzibilnost? Šta bi to predstavljalo i šta je ono što mogu posetioci da vide na vašoj izložbi? Čulnost i senzibilnost iz tih sam nazvao taj serijal iz tih razloga što je predstavlja, kažem, unutrašnju i spoljašnju čoveku u prirodu. A motiv žene sam izabrao zato što je suptilnije, senzibilnije prikazao to. Kako biste ukratko opisali sebe, svoje stvaranje, šta je ono što preferirate kada radite na platnu, koji je vaš omiljeni pravac, recimo, šta je ono što čemu težite, neke vaše vizije? Pa nema neki određen, da kažem, pravac, ali ono što u istraživanju je ključno, to je svetlost i senka. Da li kroz sliku, objekat, prostor, teatar. To je ono što me najviše inspiriše i što najviše istražujem. Prvo postavim koncept, ideju i onda u skladu s tim odabiram svoj medij. Da li je to slika, objekat ili nešto drugo.